Vidjet sa njema. Evo je! Mam ste vi. Jem! Ne, slušao sam gore da vidim za ove štete. Viko. Koji će to biti? Nemo nam se ide! Ajde, baci! Recite mi, ne bojite se bombi? Ma ne bojim. Nije to ništa. Pa evo, jeste danas prvi dan izašli napolje? Nismo. Svaki dan smo napolje. A bombe? A rat? Bombe ćemo ostaviti za koji živi. Bombe ćemo ostaviti za četnike. A rat? Šuti, rat ćemo ostaviti za lisu. I za tebe ćemo malo napona. Daj! A baš se mene daj. A vidi ovog malog ti ju. Ništa, udarajte se, malo. Više televiziju. Idemo zuba. Gledaj se večera. Koliko je sati jedu? Gledaj se večera. Koliko je sati? Jedan. Jesam fino. Jesi otišao u 11 sati tamo? Dok Bog nikom ovako fino da bude. Evo ovi oči malo, vidite ovi dečko. Bakrenić. Ajde. Našli se neki problem vidi. Ovo je brat. Okreni se ti znak malo da ti tako. Nemoj tako se normalno. Ovo mu je brat. Daj malo pištolj. Hajde pričaj nešto mrgno. Čujete, gdje ti na crvena trava se škuljo? Pičica. Ma zelena, ne znam, nije. Stano gore. Evo metar. Ado.